Da će dan biti vreo videlo se već od samog jutra. Ovako je grad izgledao u 10 sati. Zagrejan beton i brz hod prolaznika nagovestili su da su u centru samo oni koji su na to primorani. Dobra vest je da javne česme rade, pa sugrađani mogu da se rasklade. U potrazi za hladom mnogi su odabrali neki od gradskih parkova. Mi smo proverili kako se rasklađuju novosađani u Dunavskom parku. Pa ništa, evo sad smo došli, klima je u kući, bežimo malo u park i brate smo poslali na bazen. Vrlo teško, ali imamo bazen i u stanu, naravno mali za njih, pa onda malo park, malo bazen, malo osvežavajuća pića i tako. Malo, pa, kako najzlađe? Pa i oni dosta relativno dobro, jer izlazimo u park, najčešće u Dunavski park, tako da snalazimo se. Pa je manje šetnje, manje sred, malo vladovinu, malo vode, malo piva. Kako vi podnosite? Je li više dobro vreme? Ja dobro podnosim. Ja sam naučio, pošto sam bio u Egiptu, bio vojnik Ujedinjenih nacija i naučio sam tamo. Naučio u Bagdadu, bio tamo, bio 9 meseci i naučio sam ove vrćine i tamo. Ovdje je milina, kako je tamo? Dobro. Jel pijete više vode? Ne, vode i kapu. Pa rasklađujemo se tako što idemo malo na štrand, kupanje, hladovina, hladno piće i to je to. Nema drugog spasa. Kako biste što bolje podneli vrele dane, pijte puno tečnosti, nosite laganu odeću i zaštitite glavu. Preporučuje se i unos svežeg voća i povrća, a rešenje su svakako i neka od kupališta, uz umereno izlaganje suncu. Najtopliji dan u godini mnogi od nas provode uz hladno piće ili klimu. Od sutra nas očekuje zahlađenje, ako se tako može nazvati. I dok čekate koji stepen niže, pronađite najbolji način da se raskladite.